U 24. kolu Srpske ligi istok radničke seriju pobjeda nastavio i u Paraćinu. Beli su savladali ekipu SFS Borac sa 3-0. Radnički je poveo golom Cvetanovića u prvom poluvremenu, a u nastavku su golove sa bele tačke postigli Stojković i Tomović. Trka dve prvoplasirane ekipe za plasman u prvu ligu se nastavlja, pošto je Temnić na svom terenu savladao ekipu Pukovca sa 5-1. U narednom kolu radnički opet gostuje u Popovcu gde igra sa ekipom budućnosti. U poslednjem kolu druge lige košarkaški klub Piroti u Hali sa vlado zdravlje iz Leskovca sa 85-79. Naši košarkaši prvenstvo su završili sa skorom 14 pobjeda 12 poraza i u konačnom plasmanu zauzeli šesto mesto. U poslednjem kolu play-offa prve lige jug grupa B košarkašice gimnazijalca poražene su u Halikej od Mileševke iz Prijepolja sa 67-43. U 16. kolu prve ligi istok, omladinski rukometni klub Pirot je poražen u Aleksincu od istojmen ekipe sa 33-21. Narednog vikenda naši rukometaši dočekuju Pirotu ekipu Ortnja iz Boljevca. U 22. kolu zone Jug, Tanas Korajić je u subotu igra u Leskovcu nerešeno 0-0 sa ekipom Sloge. Jedinstvo juč u Pirotu savladalo je Blanicu iz Medveđe sa 4-1. Prvi gol postigo je Pešić iz Slobodnog udarca. Na 2-0 povisio je Mančić iz penala. Gosti su smanjili preko Stošića na 2-1. Pobedu jedinstva potvrdili su Milošević i Jovanović iz penala u završnici utakmice. U Nišu juč održan tradicionalni međunarodni turnir kinezi skupu džudu. Pirotski džudisti osvojili su pet medalja. Kod junijera Veljko Tričković srebrnu, a Veljko Denčić bronzanu medalju. U konkurenciji pionira srebro je pripalo mini krstić, a bronzane medalje osvojili su Sofija Jovičić i Nemanja Ćirić. U okviru poslednje kola druge lige Srbije, stonoteniski klub radnički u Leskovcu savladao domaću Dubočicu sa 4-1. Pobede za našu ekipu ostvarili su Bogdan Filipović 2, Stefanja Načković i Admir Danijali. Stonoteniski klub radnički je sezonu završio na trećem mestu i zbori učešću u kvalifikacijama za prvu ligu, gde će protivnici našim stonoteniserima biti ekipe iz Kragujevca i Beograda.